I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo logaritamsku jednačinu x na logaritam x plus 7 kroz 4 da je jednako 10 na logaritam x plus 1. Ovde sa leve strane imamo osnovu x, a sa desne osnovu 10. Želimo da to rešimo, da nam, tako da kažem, te osnove koje su različite i koje nam smetaju da uradimo zadatak da te osnove skinemo. To možemo da uradimo tako što logaritmujemo sa leve i sa desne strane i dobit ćemo da je logaritam od x na logaritam od x plus 7 kroz 4 jednako logaritam od 10 na logaritam od x plus 1. Sad ovde primenjujemo jednu formulu koja se dosta često primenjuje kod logaritama, a to je recimo kad imate neki logaritam broja a na stepen b, da taj stepen možete da izbacite ispred logaritma, znači to je isto što i b logaritam od a. Osnova sad nije ni bitna, izbegao sam da pišem osnove, ovo kad imate samo log, to se smatra da je osnova 10. Znači, bukvalno ovo je nešto što stepenuje naš x, kao što je ovde b nešto što stepenuje a, pa to možda se izbaci ispred logaritma. Dakle, bit će logaritam x plus 7 kroz 4 i puta logaritam od x da je jednako. Ovde imamo logaritam od 10, bukvalno kad imate logaritam broja a za osnovu a, to je jednako 1. Ovde imamo log, log je logaritam za osnovu 10. Znači, bukvalno imamo logaritam za osnovu 10 od broja 10, to je takođe 1 po ovoj formuli, jer logaritam broja a za osnovu a je 1. Znači, ovo ovde je jedinica, a ovo ovde ćemo da, ja sam malo požurio, treba sam to da prećutim, bitnije da se ovo izbaci ispred zagrade. Ede, pa ćemo tu u sledećem koraku, znači isto kao i ovde ova formula, logaritam od x plus 1, ta logaritam od 10. Rekli smo da ovaj logaritam od 10 jedinica, tako da i nema potrebe da ga pišemo. Dakle, logaritam x plus 7 kroz 4 puta logaritam x, da je jednako, ovde jedinica, to nećemo pišemo, znači ostaje nam logaritam od x plus 1. Sljedeća stvar koja se ovde javila, koja nam pravi problem, je razlomak i ova četvorka. Želimo da nam ta četvorka nestane, množimo celu jednačinu sa 4. Znači, bilo bi 4 puta logaritam x plus 7 kroz 4 puta logaritam od x da je jednako 4 puta logaritam od x plus 1. Zagrada ovde obavezno. Četvorka i četvorka se skrate. Ovde će obavezno sada biti zagrada čim nestane taj razlomak, pošto, da kažemo, ovo puta će množiti i logaritam x i sedmicu. Znači, bukvalno imat ćemo ovde situaciju da množimo logaritam x puta logaritam x plus 7 puta logaritam x. Da je jednako, ovde množimo četvorkom sve u zagradi, dakle bit će 4 logaritma x plus 4. Ovo logaritam x puta logaritam x, to je kao kad imate nešto, recimo a puta a, znači jedno te isto se množi sa samim sobom, to a puta a bi bilo a na kvadrat. Shodno tome, logaritam x puta logaritam x je logaritam na kvadrat x plus 7 logaritma x. Ovo sve prebacujemo sa leve strane, menjamo se znak, ovo 4 logaritam x kada pređe sa leve strane bit će minus 4 logaritam x, plus 4 kada pređe sa leve strane bit će minus 4 da je jednako 0. Dobro. Sad imamo ovde logaritam na kvadrat x plus 7 logaritma x minus 4 logaritma x, to je plus 3 logaritma x minus 4 da je jednako 0. Uvodimo smenu. Smena će biti da je logaritam od x jednako t, pa se ova sada jednačina svodi na jednačinu t na kvadrat plus 3t minus 4 da je jednako 0. To mogu čak i ovde nastaviti da pišem. Znači t na kvadrat plus 3t minus 4 da je jednako 0.
А нам е 1, то е коефициент уз t на квадрат, b нам е плюс 3, то е коефициент уз t, и c нам е минус 4, то е коефициент ovaj за правослободен член. Решаваме ovo kvadratno jednačinu po formuli t1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. t1, 2 jednako minus b je trojka, dakle minus 3 plus minus koren iz b na kvadrat, to je 3 na kvadrat minus 4 puta a je 1 puta c minus 4 kroz 2a, odnosno 2 puta 1, t1, 2 je jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9 plus minus 4 puta 1 je minus 4, minus 4 puta minus 4 plus 16 kroz 2, t1, 2 je jednako minus 3 plus minus koren iz 9 plus 16, 9 plus 16 je 25, koren iz 25 je 5, pa kroz 2, i dobijamo sad tu dva rešenja. Prvo rešenje je minus 3 i minus 5, to je minus 8, pa kroz 2 je minus 4. A drugo rješenje je minus 3 plus 5, minus 3 plus 5 je 2, pa sa 2 to je 1. Znači dobili smo da je prvo rješenje minus 4 i da je drugo rješenje jednako 1. Čim smo dobili ta dva rješenja, vraćamo ih u ovu smenu koju smo imali. Dakle, naša originalna smena je bila logaritam od x da je jednako t, pa kad tu vratite, znači bit će logaritam od x da je jednako umjesto t, stavljamo minus 4, ili logaritam od x da je jednako 1. Dobro, mi znamo da je ovo logaritam od x zapravo logaritam za osnovu 10, od x da je minus 4, a ovde možemo isto to napišemo, ajde logaritam za osnovu 10 od x da je jednako 1. Sad, ove jednačine mogu da se reše na više načina. Jedan od načina rešavanja je ovako, da kažemo, kružnim nekim tokom da se rešava ovo osnova na ovaj stepen je jednaka x-u. Znači to bi bilo osnova je 10 na stepen minus 4. Prepišemo jednako i prepišemo x. Odnosno, drugim rečima, x je jednako 10 na minus 4. X je jednako, ako hoću ovaj minus da skinem, napišem recipročnu vrednost. Dakle, to će biti 1 kroz 10 na 4. X je jednako 1 kroz 10 na 4. To je jedinica za kojom slede 0, 4, 0 ukupno. Dobro. A drugo rešenje će biti isto ovako 10 na prvi stepen da je jednako x. Znači 10 na prvi stepen da je jednako x, mogu da obrnem, x je jednako 10 na prvi, x je jednako 10 na prvi je 10. Dobro, ovo sad može, recimo, se napiše kao u decimalnom zapisu kao 0,0001. Sve jedno, znači može ili ovaj zapis da ostane, ili ovaj sve jedno koji god vam odgovara. Ja kažemo recimo prvo rešenje naše načine, ovo je drugo rešenje naše načine. To je to što se tiče ovog videa. Može često da se uoči greška, recimo ovde kada rade učenici ovaj zadatak, dobije se da je logaritam x jednako minus 4, dosta često učenici precrtaju to i napišu da nema rešenja, da tobož logaritam od nekog broja ne može da bude negativan. Zapravo je situacija malo drugačija, da argument ne može da bude negativan, znači ono što logaritmujemo ne može da bude negativno. Znači mogu nešto da logaritmujem i da se dobije negativna vrednost, ali ne mogu da tražim logaritam od negativne vrednosti, ne mogu da tražim logaritam od minus 4. Ali dobro, to sad nije, da kažemo, glavno težište ovog zadatka. Još jednom, ovaj zadatak smo rešavali tako što smo imali različite osnove. Čim imate različite osnove, uglavnom primenjujte logaritmovanje, onda spuštamo ove stepene bukvalno tu pored i radimo neke, na osnovu ovih formula za logaritam, radimo neke transformacije, uprošćavamo i za sve više i više i polako se to svodi na neki oblik kvadratne načine, uvodimo smenu
rešavamo zadatak, vraćamo smenu i to je to. To je uglavnom to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite, lajkujte ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!